poslovi se ovako sklapaju. Ajde, još. To se zove poslovni ručak. Ajde. Oj, sad imiš u cijelu kuću. Se i pregovara. Ajde. A ti skakaš. Aj, dragi moj, ne bude život toliko godina. Više sam rekao lično. Ne, pušti. Ako vas neko znate slušati, pa nije rekao da Šute. prvo ponudi. Pa je on poslao kelnera jer mu rekao lepo, pita ih šta će da jedu. Sad smo zadnjeli kuću. Stvarno interesantne. Evo ga. Vidi ovo je. Interesantno stvarno. A brzo gore. Evo sad je kasno.